čekate? Svi smo krivi. Evo, jeste vi novinar? Da, da, da. Što čekate? Hvala. Evo, ja sam prijavila. Ja sam zvala. Ja se zovem Slavica Milosavljević. Ovde smo, znači ja sam od 6, ljudi su od pola 5. Jedan čovek je rekao ono što smo svi hteli da kažemo, da ulaze preko reda, i onda je izašla žena koja treba da radi u manastiru, a da ne radi ovde, i da kaže, na primer, i da kaže da smo svi kažnjeni, da se prestrojimo. Mi smo se prestrojili, ćutimo, i dalje je neka procedura, čeka se neko. Eto, mi smo ovde izmaltretirani, smrznuti i... Pustili nekoga unutra? Sad su, evo, pre 2 minuta su uveli čoveka koji je rekao da ne sme niko da ulazi preko reda. Znači, nikog ni ništa se nije desilo, što ne bi mi svi rekli. Tako da, ovaj, mogo je sve da nas pohapsi, on će nas stradati, ali ovaj, a mi smo svi nastradali tako što ne znamo ovaj, šta se dešava, stojimo napolju. Kakva je procedura za njega, takva i za nas, očito. Eto. Što je strah? Gotovo, 25 ljudi je prošlo.